Milan i Aleksandar, fatalni začini. Nas dvojica se znamo iz perioda kad je cela Jugoslavija igrala rock'n'roll. Kada se mnogo kvalitetnije gubilo vreme i kada smo živjeli kako smo živjeli. Jugoslavija je prestala da igra rock'n'roll, mi smo se razišli, došlo je drugo vreme i godine su tekle i u nekom trenutku kada su naše godine došle do broja 5, ponovo smo se sreli i počeli smo da radimo opet neke stvari zajedno. Rešili smo da poboljšamo kvalitet našeg vremena i Milan je imao viška zemlje, zajedno smo imali viška nekih ideja, ja sam imao nešto malo sredstava i tako smo u selu Vukićevica nastao je prvi zasad fatalnih, odnosno ljutih papričica. Bavimo se uzgojem, preradom i proizvodimo fatalne začine. Na pola smo vremena samo. Da, vidim. Prednost našeg načina uzgoja je najviše u tome što mi naš proizvod beremo kada je potpuno zreo i kada su svi sastojci koji su potrebni da bi taj proizvod bio zreo i ukusan u njemu. Inače, standardna procedura branja paradajza, tog nekog nazovemo industrijskog, je takva da se on bere zrelo zelen, takav je termin, i kao takav se nosi u neke magacine. On je preterano čvrst i pogodan je za transport. Kao takav može da duže traje. Da, tehnologija kojom gajimo se zove efektivni mikroorganizmi. Japanci su smislili, Rusi su doradili, mi koristimo. Tehnika efektivnih mikroorganizama nam pomaže da dobijamo kvalitetnije voće, povrće i pored toga čuva zemljište i čuva okolinu od negativnih uticaja čoveka na prirodu.